Ok, kids, čujemo li se? Da, izgleda da se čujemo. Ajde, pređemo na prezentaciju. Evo nas na prezentaciji. Dakle, ja ću napraviti pauzu u jednom trenutku, dakle, za jedno pola sata, zato što moram da se ulogujem na neku konferenciju na kojoj sam učesnik i predsedavajući, tako da, better da snimim predavanje nego da gubim vreme gledajući neki film. Dakle, lateh, počinjemo. Dakle, ovo je praktični početak ovog predmeta. Dakle, sve do sada su bile opšte obrazovne priče koje je trebalo da vas uvedu u to da možete da koristite GNU Linux operativni sistem kao bilo koji drugi operativni sistem. Kao što pretpostavljam osnovano, niko vas nije učio da se naviknete na Windows operativne sisteme, na Microsoftove operativne sisteme, koji god je Windows 7 i oni koji su došli posle, ja sam XP imao kao poslednji koji sam koristio. Dakle, ja sam sada pokrio taj deo u prethodna tri predavanja. Prvo je bilo ideologija free softvera i zašto, kako, šta. Posle toga, dva predavanja su bila snalaženje u operativnom sistemu i sada prelazimo na konkretne programe, a prvi program je program za sređivanje teksta koji pokriva od pisama do knjiga, a to je LaTeX. Ajde da počnemo. Teh, dakle, to je početak LaTeX-a, je sistem za pripremu dokumenata i ovde imate link koji se bavi time, dakle, koji objašnjava kada, kako i šta i zašto je Teh nastao 1978. godine. Dakle, ko je napravio Teh? Donald Knuth. Donald Knuth je poseban čovek, profesor computer science-a na Stanfordu, koji je inače vrlo proprietary univerzitet, ali bez obzira na to je on napravio nešto što je free software pre nego što je free software u toj definiciji, u toj formi nastao. Dakle, događa se 70. godina i on je tada pisao seriju knjiga koja još nije završena sada, a to je The Art of Computer Programming. Dakle, umetnost programiranja računara. Tako je on video svoju seriju knjiga koja će da se bavi algoritmima. Zapravo, cela poenta te knjige su algoritmi. I to je počelo 78. i tada je video kada je složio prvu knjigu da ono što, kada je napisao prvu knjigu, da ono što su složili typesetteri, odnosno slovoslagači, je potpuna katastrofa, što je potpuno logično, jer ako imate matematičke simbole, typesetteri se ne snalaze sa tim, oni su navikli na slovo. Međutim, Donald Knuth je imao zanimljiv background. Njegov otac je bio, između ostalog, knjigovođa, predavao je knjigovodstvo, a između ostalog je vodio štampariju, otprilike. Dakle, imao je posla sa typesetteringa, sa typesettingom i typesetterima, i Donald Knuth je znao taj typesetterski zanat. I onda rezultat toga je, kaže, pa čekaj, a zašto bih ja davao drugim typesetterima koji ne znaju šta ja hoću da to rade, kad bih mogao da napišem program koji će to da radi. I tako je počelo 78. Dakle, to je počelo kao free, odnosno open source software, pre nego što je taj pojam nastao, i to je verovatno jedan od prvih free, odnosno open source programa that ever existed. To je postao vremenom standard za slaganje teksta, posebno naučnog, gde imate formule. Jako je dobar za slaganje knjiga, dakle, možete knjige jako lepo da složite u tehu, odnosno latehu. Formule, naravno, za formule je apsolutno superioran. Možete da danas importujete slike, čak možete da napravite i crtanje u latehu. Šta više, Dobrilo Tošić, ja sam nedavno postavio tu knjigu na Zenodu, pošto mi je on dao pravo za to. On je napravio neku knjigu pokojnog profesora Mirka Milića, gde je crtao u latehu nekakav automobil. Dakle, vi možete da crtate u LaTeX-u. Dakle, ima prilično široke mogućnosti. Drugo, LaTeX koristi nešto što se zove Computer Modern Family of Fonts. Šta su fonts? Šta su fontovi? Dakle, fontovi su izgled slova. Dakle, kako vaša slova izgledaju, to vam je font. Dakle, ono, uzmete, odštampate velika slova od A do Š, mala slova od A do Š, brojeve i sve specijalne znake, i to izgleda na neki način, taj način je font. Dakle, i on je definisao Computer Modern Font, napravio Computer Modern Font, i taj Computer Modern Font je really specific. Dakle, njega kad vidite, vi znate da je to složeno u LaTeX-u i da je složeno koristeći Computer Modern Font. Međutim,
Ne morate da koristite u LaTeX-u, odnosno u TeX-u Computer Modern Font. Možete da koristite šta god hoćete, dakle ne šta god hoćete, nego ono što je podržano, a između ostalog različiti Times fontovi su podržani i šta god. Dakle, ima različitih fontova koji su podržani. Ja naravno koristim Computer Modern Font zato što mi radi posao i nemam nikakve potrebe, ne osjećam nikakve potrebe da koristim nešto drugo. Međutim, ako pišem neki rad za IEEE Transactions on Something, dakle, u tom radu oni zahtevaju nekakve Times fontove, oni su u svom class fajlu specificirali koji su to fontovi i ja zapravo ne vodim računa o tome, dakle, to je automatski implementirano. Dakle, TeX je bio veoma moćan sistem za pripremu dokumenata, on je omogućavao ljudima da urade typesetting bilo čega, međutim previše slobode škodi, a obično ljudi vole da koriste neke template, tipa pišem pismo, pišem članak, pišem knjigu, i onda je nastao LaTeX. LaTeX je sistem makroa koji je napravljen za TeX, i evo ovde vam je link za LaTeX, i to je a Document Markup Language and the Document Preparation System for TeX Typesetting System, dakle, program. Dakle, ovo se čita TEX kao TeX, od technology, dakle, od tehnologije. TeX bi možda bilo bolje na engleskom, međutim, ja, well, I'm not a native speaker anyhow. Polako, da se vratim na srpski. Sad sam imao konferenciju, kao što rekoh, pa mi još uvek su jezici pobrkani, kao što su mi uglavnom uvek pobrkani, ali sad su mi baš pobrkani. Dakle, to je od tehnologija, dakle, to otprilike bila ideja da se kaže da se to pronounce TeX, as technology. Mi to obično kažemo tehnologija, pa zato ja kažem TeX. Markup. Ovako. Markup language. Poenta je u tome. Markup language vam je jezik gde vi kad nešto je bold kažete, e sad, odavde pa do kraja, dok ne kažem drugačije, je tekst koji je bold, koji je podebljan. Ili tekst je, što vi naši kažu, u kurzivu, odnosno italik, dakle nagnut, od ovog trenutka do trenutka kad kažem dosta. To vam je markup language. I ako vi savladate TeX, ako savladate LaTeX, lako ćete naučiti bilo koji drugi markup language, jer ste izgradili abstrakciju toga, a jedan od markup language-a koji se danas široko koristi je HTML, HTML, koji se koristi za definisanje stranica na internetu, i to sam ja vrlo lako savladao, tako što sam pre toga naučio kako radi LaTeX, odnosno počeo sam da ga koristim. Kako je nastao LaTeX? Ovo LA ispred potiče od Leslie Lamport, od Lamporta verovatno, ili od Leslie Lamport, doesn't matter anyhow, i evo ovde vam je link na to. Negde 80. godina se ispostavilo da je malo nezgodno da ljudi definišu svoje stajlove kako njima padne na pamet, stavljaju karaktere kako njima padne na pamet i da bi možda bilo zgodno da se to organizuje na neki način. Leslie Lamport je to organizovao. I ono što mi danas svakodnevno koristimo, koji koristimo, to je LaTeX. Naravno, nije tu stao razvoj. Postoje nadogradnje, međutim, što se mene tiče sa LaTeXom je razvoj stao. Mene ne interesuju dalje nadogradnje, iako vam pominjem ovde jednu, ta nadogradnja se zove LIX. LIX omogućava ljudima da lakše slože LaTeX tekst. Međutim, ako ste jednom savladali LaTeX, pitanje je koliko vam LIX zapravo treba. Čekajte samo da mi se otvorilo ovo, nije se još otvorio prozor. Čekajte samo polako, vraćamo se. Ajmo LIX-e, LIX-e otvori se. Evo ga, sad će valjda da se otvori. Dakle, ima ljudi koji su pisali knjige u LIX-u, evo ga, to je to. Dakle, on omogućava nešto lakše unošenje, dakle, da ne morate da znate markup language, međutim, to za moje shvatanje nije neki veliki benefit, ja LIX ne koristim, nekoliko sam samo dokumenta napravio u njemu, ali kažem, ima ljudi koji su koristili LIX da napišu knjige. Dakle, ima još nadogradnje. Dakle, vi možete na makroje, da doradite makroje i na taj način da olakšate ljudima unošenje ili da doradite ceo graphic user interface, da olakšate ljudima pravljenje fajlova koji se kasnije prevode kao TeX i koji kasnije prave dokument. Ok, i dalje, dakle, i LaTeX, i TeX, i LIX su free software. Dakle, i dalje se nalazim u free software zoni, ja iz te zone free softwarea neću nikad ni izlaziti. I dalje su svi dokumenti u ASCII formatu, u slobodnom formatu, standardizovanom, te stoga, pazite, taj ASCII je nastao pre više od 50 godina, ja mislim,
Dakle, što je nastalo u tom formatu, to danas možete da čitate, vrlo verovatno da ćete uvek moći na neki način da čitate, zato što je baza podataka koji su u ASCII formatu jako velika, pa onda postoji motiv za portovanje ASCII formata za koja god nastala nova platforma, imaće neku podršku za ASCII. Ok, ovo je treći deo. Suštinski, LaTeX se izuzetno lako uči. Ono što bi rekli, at least to the, my experience. Dakle, vrlo lako naučite. Daje kvalitetan izgled dokumenta. Dakle, ovaj dokument koji upravo gledate dok vam ja pričam je nastao korišćenjem LaTeX-a. Platforme na kojima je implementiran su uglavnom free software. Dakle, imate gomilu free software implementacija LaTeX-a. I sve što je potrebno za razumnu primjenu LaTeX-a postoji kao free software. A što vam je potrebno? Potreban vam je editor teksta. Taj editor teksta može da bude editor običan, bilo kakav, koji uvek postoji u nekoj free varijanti. Recimo imate onaj Notepad++ koji je za Windows, a u Linux okruženju imate koliko god hoćete razno raznih editora. I LaTeX procesor koji će vam isprocesirati taj vaš LaTeX file i od njega napraviti nešto što može da se štampa, napraviti dokument. Taj dokument može da bude u PDF formatu, to je jedan od formata koji su danas uglavnom zastupljeni, međutim može da napravi nekakav DVI format, što će reći device independent. Taj device independent možete da prevedete u PostScript, PostScript možete da prevedete u PDF, dakle ima niz mogućnosti kako će vam LaTeX procesor proizvesti file koji možete da štampate, neki izgled strane. Ok. Nekoliko stvari, nekoliko citata Leslie Lamporta koje on sticam okolnosti smeo da izjavi i da, koji su ušli u beleške koji se nalaze na internetu. Jedno pitanje je bio je njegov intervju How LaTeX Changed the Face of Mathematics. Što je dosta važan intervju, meni se taj intervju jako dopao. Dakle, to je an interview with Leslie Lamport, the author of LaTeX. To možete da kliknete ovde i to će se otvoriti. Dakle, to je link i pitaju ga, is LaTeX hard to use? I on kaže, it's easy to use if you are one of the 2% of the population who thinks logically and can read an instruction manual. The other 98% of the population would find it very hard and impossible to use. Unfortunately, opet ja da vratim jezik. Nažalost, to je tačno. Zato što nedavno smo u prošlu subotu i pretprošlu subotu imali gosta ovde, Italo Vignolija, koji je pričao o LibreOffice-u i on sam kaže u pitanjima i odgovorima na pitanje koje sam ja postavio da LaTeX on ne može da koristi, jednostavno to mu je previše komplikovano. Pazite, Italo Vignoli koji je u free softwareu, koji je umešan. Zaista mislim da je ovo tačno što Leslie Lamport kaže, međutim 2% i nije tako mali procenat, jer vi niste ovih 90%. Vi ste studenti elektrotehničkog fakulteta. Manje od 2% naše populacije su studenti elektrotehničkog fakulteta. Dakle, vi spadate u mnogo manje nego 2% populacije, prema tome vi ćete to da savladate bez muke. Dalje, Leslie Lamport u tom intervju kaže još neke stvari koje se meni dopadaju, pa sam hteo da ih podelim sa vama. A te stvari kaže, even if there were some point in teaching kids such an esoteric system, mislim na LaTeX, it couldn't be done for the same reason that it's been impossible to raise the level of math and science in this country. This country su Sjedinjene Američke Države. Mislim, čisto da ne mislite da smo mi nešto inferiorni u odnosu na njih, potpuno iste probleme srećemo. Kaže, namely, kids can't learn, kids, to ste vi, can't learn from teachers who don't know the subject well. Nikakve paralele, naravno, neću da izvučem sa kolegama s ETF-a. And people who are good in math and science don't become grade school or university, that's my addition, teachers. Ok? So, vidite u čemu je problem. Ja mislim da bi deca to čas posla naučila, samo treba neko da ih nauči. Ok. Leslie Lamport citati dalje, ja sad mi ja opet trošim vreme, kaže, three LaTeX mistakes that people should stop making. Kaže, worrying too much about formatting and not enough about content. I to se ponavlja tri puta. Šta je suština? Suština je u tome što imate neke trivialne poslove, tipa tenderska dokumentacija, tipa neke papiri, paperwork za nešto na fakultetu što hoćete da postignete.
To u pristojnim organizacijama vam radi služba s kojom vi nemate baš neke direktne veze. Vi kažete šta hoćete, to je content, a oni se bave formatiranjem. Oni se bave popunjavanjem formulara, razgovorima, druženjima i ostalim stvarima. Dakle, suština LaTeX-a je da vi kažete šta je smisao, a onda će program to uraditi za vas. Editore za LaTeX. Dakle, spomenuh vam jednu priču šta vam treba za LaTeX. Treba vam editor gde ćete da složite tekst i treba vam procesor koji će da vam isprocesira to do nekog opisa stranice. Taj opis stranice može da bude PostScript, može da bude DVI. Ono što vas koji ste omladinci buni, to je šta je DVI. Dakle, veliki broj vas ne zna šta je DVI, a to je logično, taj device independent format je nešto što sam ja sreo u doba kada je to već nestajalo. Odnosno, nije nestajalo, to još uvek postoji, ali kada je već to bilo na putu da bude prevaziđeno. Takođe, postoji PostScript, dakle, to mi je jedan ASCII format koji vam opisuje izgled stranice, to je zapravo programski jezik koji vam opisuje stranicu, a ono što je danas u opticaju, što se danas koristi, je PDF. Ok, što je ovo dobro? L, I, I, sta, i poređenje. Ovde je double I, to je double I, treba da popravim. Ja se izvinjam, napravit ćemo novu prezentaciju koju ću uploadovati. I šta vam treba za LaTeX? Treba vam editor teksta, editor koji će na vama convenient način da omogući slaganje teksta i treba vam procesor koji će da vam od toga napravi onaj opisani, već pomenuti opis stranice. Neki od editora su slobodni, neki nisu. Dakle, ima ljudi koji vole da koriste neke neslobodne editore teksta za LaTeX, međutim, mislim da danas TeXmaker i TeXstudio rade posao potpuno bez greške, potpuno na nivou bilo čega što proprietary software radi, tako da nema potrebe da se koncentrišete na nešto što nije free. Mi ćemo da se koncentrišemo samo na free opcije i njih ćemo samo obraditi. Editor može da bude bilo kakav, čak i Gedit ima context highlighting za TeX i to ćemo da počnemo sa njim, čisto da prođete, malo da vidite kako to izgleda sistem iznutra. Komforniji za rad su specijalizovani editori za LaTeX, nalik integrisan development environment ima to ono što tek treba da vam snimim, jedan dopunski video koji ako hoćete možete da gledate, ne morate da gledate, a oni se koriste za programiranje. Od specijalizovanih editora TeXmaker je moj izbor, dakle ovde vam je link na taj TeXmaker, to će se pojavi ovde, evo ga. I taj TeXmaker vam isto izgleda i pod Windowsom i pod Linuxom, što može za vas koji ponekad koristite Windows da bude i prednost. Meni to ne znači ništa, pošto ja Windows ne koristim, međutim, za ljude koji moraju da switchuju između dva operativna sistema, nisu u mom uzrastu i u mojoj poziciji, pa moraju da se prilagođavaju, njima bih to preporučio zato što je isti izgled, look and feel, što bi se reklo na engleskom, TeXmakera i na Windowsu i na Linuxu. Kao što rekao, TeXmaker je isti pod Windowsom i pod Linuxom. Valja pomenuti TeXstudio. TeXstudio je jedan derivat, dakle derivative work TeXmakera. I evo ga ovde, sad će da se otvori, evo ga, to je taj TeXstudio, mog druga koji predaje teoriju električnih kola, Dejana Tošića, ja sam redovno zavitlavao da on voli TeXstudio zato što ima lupicu koja vam omogućava da kad kliknete na nju pa vam poveća slovo na nivo ekrana celog pa ne mora da nosi naočare, tako ja vremenom navikavam se na njegove odluke, odnosno saosećam se njim pa mi sve više treba ta lupica da povećam veličinu slova da bih video šta tu piše. Međutim, kažem, još uvek sam u TeXmakeru, TeXstudio je vrlo sličan, ima možda neki feature više, neku osobinu više. Pod Windowsom, koliko god čudno zvučalo, ja sam počeo sa tim, popularni Technic Center, dakle ovde je link na njega, dakle on je samo za Windows, to je best of my knowledge, možda su ga uveđu vremenu portovali za Linux, međutim, on je lepo radio pod Windowsom i to je nešto čega se ja sećam iz mog prethodnog života kada sam Windows još uvek koristio. Dakle, to je to. Dakle, pod Windows je popularni Technic Center, rekao sam vam. E, sa šta je ovo? Close. Kako su ovo gluposti? Toliko radosti ima proprietary softvera. Technic Center, TeXstudio, TeXmaker, sve ćemo da pobijemo sad ovo. Comparison, dobro. Leaks, ubijemo to. Excuse me kids, ali šta ćete, događa se. Dakle, gde smo? Dakle, pod
pod Linuxom mi ćemo da na neki način složimo taj tech file. Taj tech file je ASCII file, dakle to je file koji je standardizovan, koji moj kolega Milan Merkle je koristio još negde 80-ih godina kada je radio svoj doktorat u Michiganu i dan danas su mu ti failovi dostupni. Dakle, to je nešto što je univerzalno dostupno i potreban mu je procesor, a taj procesor se razlikuje od operativnog sistema, odnosno od platforme. Dakle, pod Linuxom je popularan TechLive, dakle, ovdje vam je link na to, a pod Windowsom MikTech. Sad će vjerojatno mi iskoči jedno 350 reklama kada sam otvorio bilo koji browser, ali o tom potom. I šta radi taj LaTeX procesor? On prevodi tech file, koji je ASCII file, u ili DVI file, ili direktno u PDF file. I kako ide komandna linija? Pod Linuxom komandna linija za to pretvaranje, za prevođenje fajla iz jednog formata u drugi. Za prevođenje iz teha u DVI kaže LaTeX, pa onda ide file name, ili LaTeX file name.teh, dakle .teh je assumed extension, dakle pretpostavljena ekstenzija, i rezultat je DVI file. Ili možete direktno da prevedete u PDF file, tako što koristite program koji se zove PDF LaTeX, pa onda kažete file name, ili PDF LaTeX file name.teh. Ok, šta dalje? DVI može da se gleda i štampa. Dakle, šta je DVI format? Evo ga ovdje link na DVI format. Ja sam vjerojatno otvorio jedno 35 linkova do sada. Alt, tab, vidimo šta imamo. Ops, ne ovo. Nije otvoreno ništa. Zašto nije otvoreno ništa? A, da znam zašto nije otvoreno ništa. Zato što sam klikovao na pogrešno dugme. Dakle, evo, to je to. Šta je još trebalo da vam pokažem eventualno? Device independent file format. Evo ga šta je DVI file. Dakle, šta je problem kod DVI file-a? Različiti ljudi različite stvari vide kao problem. Šta se ovo sad zaglavilo? Ajmo. Različiti ljudi vide različite stvari kao problem. Ajde se vratimo, pa će to da se odglavi među vremenu, zato što ja nisam na kablu sada, nego sam na wirelessu, taj wireless je nikakav, gde mi je kabel, neću sada da se kačim, vidjet ćemo posle šta ćemo da radimo. Dakle, poenta je što DVI format je star format, koji nije postao modifikovan, nije upgradeovan, i recimo u njega ne možete da embedujete hyperlink. Dakle, da hyperlinkujete bilo šta, dakle, da linkujete bilo koji dokument sa weba, tu ne možete. Dakle, ovo da kliknete ovako i da vam se otvori nešto, to ne možete u DVI file-u, ali možete u PDF file-u. Dakle, šta se otvorilo? Evo ga ovde, device independent file format. Gde mi je ovde? Dakle, pa da, otvorilo se ono što sam i ranije otvarao. MikTeh vam nisam otvorio, TechLive vam nisam, evo vidite. Dakle, vidite sada šta mi razlika je između DVI formata i PDF formata u kome se ja trenutno nalazim. TechLive, ja kliknem sad na to, iz nekog razloga sam do sada kliktao sa srednjim dugmetom, međutim otvara se sa levim klikom. Dakle, TechLive je ono što je uobičajeno da se koristi pod Unixima, odnosno pod Linuxom. MikTeh je ono što je uobičajeno da se koristi pod Windowsom, dakle možete da ga downloadite i instalirate. Device Independent File Format, videli ste šta je. Taj Device Independent File Format je nešto što je ipak malo zastarelo za današnje doba, mada nije stvari može da uradi uspešno, ali ne može da vam embeduje hiperlinkove. Ok. Iz toga ono što ja danas koristim, kada sam počeo da predajem ovaj predmet, koristio sam ovo, LaTeX file name ili LaTeX file name.teh. Ono što koristim danas je PDF LaTeX. Ok, samo polako, procesori, to sam već spomenuo, samo sekundu vidim gde sam, eto, LaTeX osobine. Šta je LaTeX? LaTeX je obeležen tekst, odnosno ono što se zove markup language, ovdje vam je link na markup language, evo sad da kliknemo, čisto da pokažem da znam da treba da se klikne levim dugmetom, evo ga, markup language. Markup, evo ga, dobro. Dakle, šta je markup language, pišemo ovdje, sve su neki nedovršeni članci, pa možete vidjeti da ih dovršavate ili ih dorađujete kako treba. Dakle, oni vam obeležavaju šta je šta u tekstu. I obeležavanjem se, dakle, označava šta sa pojedinim delovima teksta treba raditi. Šta je naslov, šta je naslov poglavlja, šta je numerisana lista, šta je nenumerisana lista. To ćemo sve da učimo, i numerisane liste, to je ono begin, enumerate, šta je nenumerisana lista, to će biti begin itemize, šta je jednačina, to će biti begin equation, and so on.
Potrebno je poznavati komande, a tih komandi ja mislim da ima 20 ukupno koje ja koristim, verovatno ih ima nekoliko hiljada, ali stvar u tome što ja koristim od tih nekoliko hiljada jako mali podskup i to je ono što meni treba. Dakle, izvesno neću da pišem note, pa me komande za pisanje nota uopšte ne interesuju, pa neću ni da ih proučavam, niti ću da ih gledam, niti ću da ih razmatram kao nešto što me može i teorijski interesovati. Ops, gde smo sada, šta sam ja sada opet? Uobičajeno je da se label, da se etiketira da je LaTeX težak za prosečnog korisnika, a taj prosečni korisnik je, ovo se snima, nepismen korisnik. A to je procesor koji ima interfejs koji je what you see is what you mean. Dakle, vi vidite ono što želite da postignete. Tipa kažete, ovo je naslov, ovo mi je naslov poglavlja, ovo mi je naslov pod poglavlja ili tako nešto, ovo mi je jednačina. Za razliku od what you see is what you get programa, gde vi kao da pišete rukom, otprilike, gde vi pišete načinu kako vi mislite da treba, stavljate zagrade gde vi mislite da treba, na način one rastu kako program misli da treba, dakle, ne baš sa svim, dakle, možete da ih definišete kao zagrade, da ste ih vi ukucali, da ukucate zagrade, ali kad vi kažete ovo je u zagradama, vi ste već prešli u what you see is what you mean koncept. Da li oni konvergiraju, u dubokom samoubeđenju da oni konvergiraju, dakle, vama je samo potrebno da za what you see is what you mean imate dosta dobar interfejs da možete da dobijete, da možete brzo i lako da vidite šta vi dobijate i onda na taj način možete da what you mean podesite prema onome what you get. Iz čega se sastoji LaTeX file? LaTeX file se sastoji iz preambule koja se još zove i header i obeleženog teksta koji opisuje vaš dokument. Resursi. Imate beskreno puno resursa na internetu, dakle, uobičajeno je da kad imate problem, odete u Google i to Google your problem. Dakle, specificirate tamo šta je vaš problem. Ovo vam je Tech User Guide, dakle, to je njihov, Tech User Group, to je njihov sajt. Evo, opet sam pritisnuo pogrešno dugme, ali sad mislim da je pravo, jeste. Dakle, ovo je Tech Users Group i tu možete da nađete u suštini sve što je relevantno. Ali to što je relevantno je malo možda suvoparno, možda nije uputstvo koje je namenjeno korisniku koji je relativno nov, nego je nešto što treba da bude dovoljno opšte, što treba da bude apsolutno tačno i onda tu je malo osjetljivije. Dakle, ovo je Comprehensive Tech Archive Network, dakle, ovaj CTN, dakle, evo ga, Comprehensive Tech Archive Network, i tu isto možete da nađete svašta, uključujući razne pekiđe i različita uputstva za njih, i uputstva za svako od njih. Ok, i šta još imamo? Ovo je recimo nešto što ja preporučujem, Andy'a Robertsa. Dakle, to je relativno lepo uputstvo za LaTeX koje je relativno kratko. Dakle, koga interesuje više da nauči i brže da nauči, dakle, gde pravolinijski na problem koji ga pogađa, može tu. Wiki knjiga, Wikibooks LaTeX, evo sad ću da kliknem na nju, ona će se otvori, imaće samo 748 strana. Dakle, šta treba da kažem sada ja vama? Ja vam treba da kažem da treba da naučite tu knjigu, da pročitate tu knjigu do sledećeg časa i onda ćete moći, dakle, evo je ovde PDF verzija, da kliknemo na nju, i onda ćete moći da pratite predavanje. Dakle, excuse me, ali ovo traje 748 strana. Koliko traje vaše čitanje 748 strana i da li će do tada predmet da bude gotov, položen i tako dalje? Dakle, ovo je reference book. Dakle, ako sa nečim ne možete da se snađete na drugi način, obratite se ovoj knjizi. Inače, obratite se bilo kom drugom metodu koji je različit od čitanja 748 strana i memorisanja all the facts koji su included in that. Ok, what's next? Wikipedia, Commons, šta je ovo? Da, to sam vam rekao, pročitajte do sutra, to sam vam takođe rekao. Za Windows, ako baš hoćete, MigTech, eventualno možete za PostScript procesiranje da koristite GhostScript, to je program koji je imao čudnu sudbinu, dakle, bio je ono free, ali ne baš sasvim free, nego su hteli da vam nešto nametnu još, ne znam, uvek sam imao muke sa tim GhostScriptom da ga downloadujem sa pravog mesta i tako dalje, međutim, on postoji, free software i možete da ga koristite. Technic Center
je ono što je uobičajeni interfejs, uobičajeni editor za Tech za Windows, međutim možete da koristite i Tech Maker, što bih vam ja strongly, kako se to kaže, jako preporučio, ili po, evo ga, dakle Tech Maker. Dakle, taj Tech Maker bih vam preporučio i pod Windowsom, regardless the fact da postoji ovaj drugi editor koji je popularan. Zašto? Zato što je Tech Maker identičan i pod Windowsom i pod Linuxom. Ovo potraja duže nego što sam očekivao. Dakle, LaTeX resursi za Linux imate sve u repozitorijumu, međutim, ja moram sad da se logujem na konferenciju, excuse me, ja ću sad da napravim jedan mali poz, pa ćemo da nastavimo. Dakle, ok, šta kaže vreme? 30 minuta već prošlo. 30 min, e dobro, ja se javljam par sati kasnije, posle tih 30 minuta, čekajte koji je Miš. Evo ga Miš, evo ga F5. I nastavljamo s ovim predavanjem, znači imam još 15 minuta, znači još 30 minuta da završim ovaj čas. Dakle, evo gde smo. Dakle, dosta je potrajao uvod, nisam očekivao, odradio sam konferenciju, excuse me za prekid, ali šta ćete, događa se. Dakle, LaTeX resursi za Windows, ako baš hoćete to, rekao sam vam, ne, nije ovaj Miš, nego ovaj drugi, evo ga. MikTeX, dakle, to je ono što je standardno za Windows i odlično radi, moram da priznam. Eventualno možete da koristite GhostScript, to sam već spomenuo, međutim, prilično je unlikely da će vam biti potreban, poslednjih dosta godina ga nisam koristio. Technic Center, ja ga ne koristim više, koristio sam ga pre više od 10 godina, međutim, vidim da to lepo napreduje, još uvek postoji. Ono što ja koristim tim je Tech Maker, isti je za Windows, isti je za Linux, prema tome dosta vam je zgodno ako nemate Ubuntu mašinu, a hoćete da naučite LaTeX, eto vam Tech Maker, instalirajte ga, instalirajte MikTeX, potpuno isti look and feel kao da ste pod Unixom, odnosno pod Linuxom. Ok, LaTeX resursi, to vam već rekoh, u principu kako to ide, imate neke dependencies i onda dovučete Tech Maker, on vam dovuče LaTeX, je li to sve što treba da uradite? Pa nije baš sa svim. Dakle, taj Tech Maker kad ga dovučete, on vam dovuče sa sobom LaTeX, ali taj LaTeX je onaj minimalni LaTeX koji obuhvata engleski jezik i slične stvari, dakle prilično ograničen za potrebe ćirilica i sličnih slova. Zato možete da dovučete još nešto, još packages koji se dovlače koristeći Synaptic. Međutim, ono što ja radim, što se nalazi u vašem shell fajlu na prvoj ili drugom času, čekajte da vidim na drugoj mašini da li je prvi ili drugi čas, kod je to važno, u krajnjoj liniji snaći ćete se, imate shell script koji se zove install ili tako nekako, evo ga, samo sekund, taj shell script se zove softwareinstall.sh, dakle u njemu se pojavljuje, kaže sudo apt-get install techlifefull. Dakle, neko, ja bar to instaliram celo, ne pravim pitanje da li će da mi zauzme 100 MB više ili manje na disku, to danas nije problem, nekad je bilo. Poenta je u tome što tu imate sve, uključujući da pravite notne sveske i da pišete note, što meni naravno je potpuno strano. Ali nemate šta da mislite, kad ste to instalirali imate sve što vam TechLive daje, tako da to smo rešili. Ako vam mreža, bitno je da vam je mreža pri ruci ako nemate sređenu mašinu, međutim vam je uvek bitno da vam je mreža pri ruci, zato što ako imate neki problem vi ćete da pitate mrežu, dakle ukucate pitanje u Google ili u tako neki pretraživač i on će da vas uputi na neki od sajtova koji se bave pitanjima i odgovorima. I prilično je dobra šansa da za svako pitanje koje imate ćete da nađete odgovor, tako reći, odmah. A da, ovo mi je već poznato. Imate knjigu od 748 strana, nju možete da uzmete da naučite za sledeći čas, da je pročitate. Naravno, nećete je pročitati, naravno nisam je ni ja pročitao, čitate ono što vam treba. Po mom ukusu su ove 153 strane ovog short guide-a, dakle, to je to. Da li da čitate uputstvo, moje iskustvo je i ljudi koji su oko mene, uputstva čitate samo u slučaju krajnje nužde, kad ništa drugo ne pomogne. Dakle, uzmete, pokušate da se snađete, pitate ljude koji su oko vas i hands-on approach je po mom dubokom shvatanju efikasniji. Pogotovo kada su uputstva veće od 3000 strana. 748 strana, računajte da je jedno kratko uputstvo. Da vi čitate 3000 strana uputstva kao za Matplotlib, u tom slučaju je prilično dobra šansa dok ga vi čitate da će da izađe nova verzija. Ok, sada svi na svoje radne zadatke, da citiram druga Slobodana Miloševića, što je dobro rekao, ajmo sve od svi na radne zadatke pa da radimo nešto. Dakle, ako hoćete da imate ikakve koristi od ovog časa, šta treba da uradite?
Prvo, ovo je slajd koji se odnosio na časove koji nisu online, nego su časovi koji su časovi. Pa vam se tu nađu ljudi koji dođu da se druže, da kijaju, kašljaju i šire viruse, naravno ne, nego je poenta u tome da imate ljude koji smetaju na času i ljude koji uče na času. I oni koji uče su dobrodošli, oni koji smetaju neka se druže na nekom boljem mestu. Dakle, ako hoćete da imate bilo kakve koristi, mora to da vam prođe kroz ruke. Setite se samo učenja vožnje, kad vam kažu puštate levom nogom kvačilo, pa kad kola krenu malo zastanete i tako dalje i tako dalje. To se ne uči tako što se polaže usmeno, nego tako što sednete za volan i učite. Isto tako se skok u vis ne uči na tabli, nego se uči na stazi atletskoj. Prema tome morate da unosite sami, morate da probate nešto da napravite. Drugo, koncentrišite se na to što radite, dakle da razumete šta je to što radite, zašto je nešto na neki način urađeno ili ne. Ako vas mrzi da kucate, imate na sajtu primere koje ću ja raditi, koristiti kako bi ovo predavanje imalo konačno trajanje. Kako source files, tako i output files koje treba da dobijete. Nikako nemojte da radite ono što sam ja radio do sada, ali sam radio tamo gde znam da može to da prođe. Copy paste sa PDF. Zašto? Zato što apostrof ovaj ovde, kad ga ja okrećem, ne mogu da ga okrećem zato što se nalazim u F5, sačekajte ovako, čekajte malo da ovako malo povećam. Gde je apostrof? Evo ga apostrof. Dakle, studenti uzmu pa ga okreće ovako, pa onda urade Ctrl-C, pa onda je taj Ctrl-C, Ctrl-V-uju u Gedit. Gde si Gedit? Valjda je ovde negde Gedit, ili ga ima? Evo ga tekst editor. Evo ga, sad i to da vam pokažem što dodatno vuče vreme, kažem paste. I pogledajte kako izgleda apostrof. Sad ću da prebacim jedan carriage return i da pritisnem apostrof. To su dva različita apostrofa. I LaTeX se buni na to. On te apostrofe vidi kao različite karaktere i to je ono što je njegov domet razumevanja. On ne shvata da ste vi hteli da kažete apostrof i ništa drugo. Dakle, to je sa apostrofom, tako je sa navodnicima, tako je sa još nekim specijalnim znacima, dakle, tu je minus šampion. Zato što za horizontalnu crticu, odnosno minus, imate bar 4 različite crte koje predstavljaju nešto što liči na minus, na horizontalnu crtu. Biće još reći o tome, nemojte da se sekirate. Dakle, kopirajte sa source files ako vam treba ili koristite source files, vidjet ćete kako to izgleda kod mene. Čekajte, pritisnem F5 da izgleda veće, ako ništa drugo, ja ću bolje da vidim. Drugo, zovite kad negde zapnete, to je za nastavu koja nije online, dakle nemojte da me zovete, jer ne možete da me dozovete i da možete džaba posao. Ako vas sve ovo mrzi dosadno, mi idite, to se ne odnosi na vas koji ste online, nego jer ćete to uraditi svakako, nego na one koji sede na času samo zato da bi sedeli na času jer je učionici toplo. Ok, kao što citirah druga, a sada svi na svoje radne zadatke, hajmo na radne zadatke, primjer 1 da počnemo, kaže ovako, Gedit, View, Highlight, Mode, LaTeX. Dobro, dakle, gde ćemo da radimo? Ja ću sada da vam pokažem kako LaTeX može da se složi u Geditu, dakle, to je ovaj program koji sam vam već pokazao, dakle, običan editor, editor vulgaris, može da bude takvih ima koliko god hoćete. Dakle, evo, da obrišemo sve ovo. I kažete u njemu Highlight, Mode, LaTeX. Dobro, možete to da uradite, to će kod mene da se desi samo po sebi. Ajde sad vidimo gde ću ja da se nađem sada, možda će vam to biti od koristi. Dakle ovako, negde na desktopu se nalazi, šta je ova proba bila, to je nešto ko zna od kada, psa je trojka, smo mi trojka sada, ne, nismo trojka, mi smo četvorka, primjeri tri, ma nekak, mi smo četiri. Dakle, gde su primjeri četiri, a evo ih primjeri četiri. Naočare. Dakle, evo nas. I kaže ovde P1. Ja ću sada taj P1 da otvorim, međutim, ja ću sada da uradim nešto drugo. Ja ću da uradim jedan Ctrl-L ovde i onda ću da otvorim jedan prozor komandne linije. Ja ću da kažem CD i da pritisnem Wheel button, srednje dugme i evo ga, bam, tu se nalazim. I sad ću ovde da napravim jedan direktorijum koji će da se napravi sa mkdir1. Evo ga, mkdir1 i onda ću da uzmem da kopiram cp, kako se ovo zove, p1, je li tako? p1.t.tab, evo ga, u 1. Dakle, ja ću da ga iskopiram u 1 i kažem cd1 i kažem ls i evo ga p1.tech. I sad ću da uradim ono što je trebalo da kucate sami, gedit p1.tech. I sad ću da vam dam nekoliko komentara. Dakle, on je već, kao što sam rekao, uradio ono što je trebalo uraditi. Close without saving, I don't need that anymore. Ok, važi, ovde su primjeri, ti primjeri me ne interesuju, interesuju mi direktorijum 1, neka on stoji otvoren, na primjer, ovde. I evo ga,
Dakle, evo ga P1.tech. Prva stvar, kako izgleda LaTeX dokument. To je ono što je totalni nightmare za ljude koji su navikli da kucaju na pisaću i mašini ili da pišu rukom, ovo zahteva malo veći stepen abstrakcije. Prvo, imate nešto što se zove preambula, koja će ovde da se sastoji niz čega, dakle iz document class minimal. Dakle, ta preambula vam kaže kakav je environment u kome pišete, koji hoćete font da koristite, na kom jeziku pišete, da li koristite neke packages, da li importujete slike i tako neke stvari. Ovde nećemo da uradimo ništa, nego ćemo samo da kažemo document class, dakle klasa dokumenta je minimal, dakle ništa minimum, ništa posebno nema osim toga. Onda kaže begin document, end document. Opis dokumenta, dakle preambula je ono što počinje izvan, pre, ono što je iz, pre ispred je begin document, ok? Dakle, preambula je ispred begin document, nema svoj početak, a kraj preambule je begin document. Šta je dokument? Sam dokument je od begin document do end document. To je environment koji se zove dokument i unutra se nalazi ono što je vaš dokument. Ok. I onda ide tekst. Taj tekst kaže prva proba za LaTeX. E sad nekoliko stvari. Backslash. Dakle, ne znam da li ste primetili do sada, ja sam primetio to milion puta, ja često kažem za slash, ovo je slash, umesto toga kažem backslash, to je ovo. Zašto? Zato što vam je u MS-DOS-u, to je jedan operativni sistem od Microsofta koji sam ja voleo čak, ovako bilo C dvotačka backslash, to je bio root, ekvivalent roota je bio na MS-DOS-u ovo. Sad to postoji u formi nečega što se zove FreeDOS, međutim, solid gone, ja sam već naučio da koristim Linux i sad mi to više ne treba, tako da to je prošlo. I onda stalno smo govorili backslash, backslash, backslash. Taj backslash vam se javlja stalno u LaTeX-u i taj backslash vam je početak komande. Tako da ja čak i za slash često kažem backslash greškom jer napravim, jel, to je, nije typo, nego je lapsus, ok? Dakle, ovo C dvotačka je mrski ostatak prošlosti, ostatak starog operativnog sistema, a slash je ova normalna kosa crta, dakle, koja je nagnuta na slash način, a ne na backslash način. Ok, dakle, počinjemo sa begin document i onda ide tekst. Tekst kaže prva proba za, i to je sve u redu, i onda ide LaTeX. E, vidite, to LaTeX počinje sa backslashom. To znači da nije u pitanju tekst vulgaris, nego je u pitanju komanda. I onda vidjet ćete kada ja prevedem ovaj tekst, kako će to LaTeX da izgleda. To je zapravo poenta je u tome. Čekajte, ajde da napravimo malu digresiju. Dakle, da napravimo jedan što, sve ću sad da obrišem ovo, pa neka bude prva proba za LaTeX. I sad da vidimo kako će ovo da izgleda. Evo ga, p1.tech, dobro. Ja ću ovo da save-nem, Ctrl-S, vidite ona zvezdica koja je stajala ovde, više je nema, solid gone. Gde se ja nalazim sa u 1, evo ga, e dobro. Sad ću da to prebacim ovu komandnu liniju ovde i onda ću da kažem LaTeX, kako beše P1, a? Evo ga, bam, pop, gotovo. I sad pogledajte šta je napravio. P1.tech smo imali, P1.log, P1.dvi, P1.auxiliary. Okay. P1.dvi je onaj device independent format kojom sam vam pričao. Ja double kliknem na njega i pogledajte kako to izgleda. Kaže prva proba za LaTeX. Je li to ono što ste očekivali? Čekajte da ubijemo ovo sa strane što mi ne treba ni za šta. Kako ono beše uvećanje? Evo ga još malo uvećanje. Sad ja već čak i, sad čak i ja vidim ta slova. Dakle, prva proba za LaTeX, evo kako izgleda. Dakle, što ste ukucali, to ste dobili, odštampano, prevedeno, not a big deal. Ok? To je jedan način. Sad kažete, dobro, ali taj device independent format, ko živi zna za to više, osim LaTeXovaca i starih ljudi kao što sam ja, njega možete da pretvorite u postscript. Kažete dvips p1. Hop. I odjednom dobijete p1.ps. Evo ga. I sad vam je to u postscript formatu. Važi. Dakle, to je to. E sad kažete, dobro, jeste, ali taj postscript format, ja njega mogu da editujem i da ga hakujem u ovome editoru, bilo kakvom, šta kaže view all applications, gde ste all applications, text editor, evo ga, i evo pogledajte kako taj postscript file izgleda, dakle, to je ASCII file, dakle, vi njega možete da čitate, čekajte da ja malo uvećam ovo, možete da ga čitate, ali što god možete da čitate, možete da uzmete i da ga hakujete. Ako ga hakujete, negde ovde postoji LaTeX, je li tako? Ja ću da kažem jedan Ctrl-F, i onda ću da kažem L-A-T-E-H. E, evo ga, LaTeX 3 Project, Project, LaTeX Project, tri komada. Ne, negde sigurno postoji LaTeX. Prosto ne mogu da verujem da ja ne mogu da nađem taj LaTeX, ali mogao bih da ga nađem i da promenim taj tekst, verovatno.
ako nije enkodovan teško, a ja mislim da nije enkodovan teško, međutim nećemo sada da gubimo vreme na to. Aha. Ovdje bi trebalo da ide veliki x i trebalo bi taj x da bude, ali bi trebalo da bude case sensitive, dakle, da li da ja gubim vreme na to ili da ne gubim vreme na to, mislim da je bolje da ne gubim vreme na to sada u ovom trenutku. Dakle, hteo sam da vam pokažem kako se može hakovati PostScript file, obično sam hakovao encapsulated PostScript, a ne ovaj običan, prema tome preskočit ćemo, zaboravite to. Dakle, evo ga, prva proba za LaTeX. Šta sam još hteo da vam pokažem? A da, znam što sam hteo da vam pokažem. Dakle, to je PostScript file. Taj PostScript file je ASCII file. On je sada 40 kilobajta. Međutim, za velike failove, to je ono što sam negde napravio lapsus u nekom od prethodnih predavanja, pa sam rekao za velike failove PostScript je efikasniji. Ne, on je za velike failove manje efikasan, a PDF je efikasniji za velike failove. Evo sad, za malo napravih ponovo lapsus da pomenem PostScript umjesto PDF-a. Dakle, PS failovi su isto, to je lepa jedna stvar, ali već malko postaje prošlost. E, kako možete da PostScript pretvorite u PDF? Kako naveše, ps tu pdf, dakle ovako, i sad kažem p1, e, on će da mi treba, dosta jedno, ne treba dva put, gotovo. I šta imamo? p1.pdf. E, pa pazite ovo. Šta vam je ono rekao? Šta je efikasnije, šta je manje efikasno? Evo ga, 5.3 kilobajta za maleckki fail, gde još PDF nije toliko efikasniji koliko za velike failove, a 40.3 kilobajta je za PostScript. Kako izgleda taj P1? Evo ga, prva proba za LaTeX. SolidWorks. Naravno, šta je meni bilo potrebno? Source file P1. Mrzi vas da se bavite svim ovim konverzijama, a ima razloga da tih konverzija ima što je moguće više. Vraćamo se samo da imamo P1. I kad ja uradim ls ovde, vidjet će se samo taj p1.txt. Ok, šta sad uradim? Ja kažem pdf latex i taj pdf latex će da mi uradi sve. On neće čak ni da ide preko dvi-a. On će direktno da napravi pdf. I onda kažem samo p1, mogu da dodam tab, ne moram da dodam tab, hop, gotovo. Dakle, šta imate? Auxiliary imate, tech je ostao, log file imate i imate p1. I evo ga, prva proba za latex. Dakle, PDF LaTeX vam je odjednom uradio sve to i to je ono što vam ja sada preporučujem do u nekim egzotičnim slučajevima kada morate da idete preko DVI fajla i kada morate da idete preko PostScripta. Dakle, ovo je prva proba za LaTeX. Zapamtite kako ovo izgleda sa posebnim osvrtom na LaTeX. Vraćamo se na editor i u tom editoru šta sam ja uradio, ja sam jedan backslash izbacio. Sad ću da vratim taj backslash i čim ga vratim, context sensitive highlighting. Ja izgleda toliko brzo pričam da kad slušam samog sebe ispadaju mi cela slova. Dakle, ja mislim da sam ih rekao, ali u beleškama za predavanje u snimku nisu. Sad, da li je do undersamplovanja ili je do toga kako ja pričam, drugo je pitanje. E sad, taj backslash vam označi da je ovo LaTeX komanda. Uočite kako će taj LaTeX sada drugačije da izgleda. Šta moram da uradim? Uočite zvezdicu, uradim jedan Ctrl-S, evo ga, nema više zvezdice. I sada vratim se ovde na 1, popnem se strelicu na gore, pdf latex. Bam, gotovo. Ajde vidimo šta imamo ovde. p1.pdf, double click. Hej, pogledajte, prva proba za LaTeX. Dakle, ovo je nešto što mi je otprilike kao brand name, kao trademark, nešto tako za LaTeX. I kao što je za Tech bilo ovo, za LaTeX je ovo. A onda postoji još jedan koji se zove LaTeX 2e. Mislim da se tako zove, sačekajte samo sekund. Ajde dodamo ovde LaTeX 2e. To je i dalje komanda, Ctrl-S, važi, to smo završili, ajde da ga ja ponovo PDF latexujem, iako se ne buni, hop, evo ga, ajde vidimo šta smo dobili. Prva proba za LaTeX 2e, dakle, tako ga pišu, da li se piše tako 2e ili se piše nekako drugačije, može biti da ovo 2e nije čak ni urađeno kako treba. Meni se bar tako ne dopada. LaTeX, da stavimo ovako. Šta će da uradi? Šta će da kaže? Mislim, čisto da probamo. Jer, kao što znamo, svi ste razoznali. Hop, evo ga. E, evo ga. To je to. Dakle, nije LaTeX 2e, nego je LaTeX e. Dakle, to je još jedna novija verzija i on ga je prepravio i napisao LaTeX 2 i onda je stavio epsilon dole. To vam je posledica toga što je ovo LaTeX e komanda. Jel imate ovde dvojku? Nema je. Ali ona je izmišljena, dakle ona se nalazi u tome što je ovde opis bio, opis te komande kaže to. Šta je bilo u prethodnom slučaju? On je otkucao LaTeX i iza tog LaTeX-a otkucao 2e,
kao da sam stavio ovo, 2e. Sad, ajde da uradimo i to, da prevedemo ovo, LaTeX 2e. Kad to uzmem da prevedem, evo ga, hop, hop, dobit ćete, nećete verovati, ovo blanko neće da se vidi. Ajde da vidimo da li sam u pravu da to neće da se vidi. Aha, neće da se vidi. Naravno, postavlja se pitanje, a kako to da se vidi? Pa ima i tu fora, ali ta fora kaže morate da separator stavite i ovo je separator. Vitičasta otvorena, vitičasta zatvorena. Ctrl S nam ja to ponovo, popnem se ovde, bam, i sad će da ima blanko. Gde smo, gde smo, gde smo, evo ga, evo ga, LaTeX 2e. Eto vidite kuda nas je odvela priča, uzmemo, probamo, napravimo grešku, ne setimo se nečega, to jest ne setim se ja. Dakle, šta je bila ideja? Ideja je bila samo, da vam pokažem ovo, Ctrl S, i kad ja to prevedem, evo ga prevod, gde se nalazimo, gde se nalazimo, evo ga, LaTeX 2 i Epsilon u subindeksu, to mi je LaTeX 2e. Ok, gde smo sada, 20 minuta, dakle koliko je to, to sam ja probio 5 minuta, dakle probio sam 5 minuta, znači sledeći ću da probijem 10 minuta i onda ćemo da se svedemo na normalne časove kakve smo imali ranije. To je to, dakle imali nekih pitanja ili hoćete da uradim još jedan primer, samo da vidim šta je drugi primer, pa ću da vam kažem da li ću da uradim još jedan primer, P2 je, aha, dobro. Ajde da uradim teaser primer, dakle teaser primer kaže ovako, ajde ovo ćemo da iskopiramo, kako ćemo to da iskopiramo? Možemo ga iskopiramo odavde. Kaže ovako, šta ću da kopiram? CP, a gde se to nalazi? Nalazi se jedan sprat iznad, je li tako? To je tačka, tačka, pa to tačka, tačka, onda ide slash, pa onda ide P2, P2 tačka, nema ga, P2 tačka tech, ima ga, evo ga, i gde ću da ga iskopiram ovde? Tačka, pa? LS, pogledajte, p2.tech je ovde, važi. I šta kaže p2.tech? Ajde ovako, dobrišemo rm p1.zvezdici, to bez informisanja, uradimo ls i ostaje samo p2.tech. Vidite šta su vam moćne komande, za sekund obrišete gomilu fajlova, pogotovo one koje niste želeli da obrišete. Dakle, gde smo? U jedinici smo i dalje, imamo p2.tech. Vi ste već nervozni, ali sad ne mogu vam mnogo pomoći. Dakle, kaže ovako, dokument klasi i dalje minimal. Begin dokument, prva proba za LaTeX je ostala. I kaže, šta će biti kada se pojave naši znaci? Pogledajte, ovo ovde, ovo je environment, to mi je tech maker o kome sam vam pričao. Dakle, neću da otvoram za sada još uvek u tome, nego ću da ga otvorim with other application, a ta application će biti text editor. Evo ga. I kaže, šta će biti kada se pojave naši znaci? Ovo š-ovi, č-ovi, dakle to što se zove slova sa dijakritičkim znacima, tako ih nekako zovu. Dakle, šta se događa sa tim kada uzmemo i pokušamo da to prevedemo? Hajde da vidimo. Dakle, sad ja kažem ovako, pdf latex p2, ops, i on je nešto preveo, dakle nije se previše bunio. I sad šta ćemo da uradimo? Double click. I pogledajte. Pazi, pazi. Pa ovo je prošlo. Šta će biti kada se pojave naši znaci? To ranije nije prolazilo. Dakle, poenta je da sada PDF LaTeX to bez problema importuje. Međutim, to nije bilo uvek tako. Čekajte da nešto još probam. RM. Neću RM ovaj, nego ćemo da uradimo nešto drugo. Da ne uradim PDF LaTeX, nego da uradim samo LaTeX. Jer kada sam počeo da predam ovaj predmet, tu bi vam ostale rupe kakve se vide. E, da vidimo šta će sad da bude. Interesuje me p2.dvi. Aha, kao što vidite, taj problem koji je postojao ranije više ne postoji. Dakle, nema nikakve potrebe, dakle, možete pravolinijski to da uradite. On by default se snađe sa UTF-om i on snađe se sa karakterima kakav god da vam je input code page. Mi ćemo to ipak popraviti, to jest dodat ćemo, rešit ćemo problem koji nemamo, a to će biti u P3, gde ćemo zaista da imamo ovo što imamo i sada, a to je da dodamo u preambulu još nešto, a to je da nam je UTF-8 način za input encoding, ali o tome više na sledećem času. Dakle, zaslužena pauza i za vas i za mene. Stop.